Pivo. A da se zatvorimo. Se zatvorimo, samo da otvorimo posle. 200 dinara, gratis. Može! Zatvori ga. Čekaj, prođe auto neki. Šta? Šta hoćeš neki novi? Uđemo ovaj. Aj pređi u ovo. Aj pređi u ovo. Alo, Stefane, telefon. Ajde ga vozimo po ulici, malo. Ili imaš put da te vozimo po ulici? Aj vozi ga malo. Jao. Aj zvuci ga na ulicu, malo da Ajde uđeš u ovaj, pa da te zatvori. Ovo ne se otvori nikad više. Uđu. Ajde, ej. Ajde, daći, idiot.